Pijaca je pravo mesto gde se reflektuju tržišna pravila. Cene se formiraju isključivo na osnovu zakona ponude i potražnje. Novopazarska mlečna pijaca dobro je snabdevena, ali prodavci nisu zadovoljni prodajom, dok kupci smatraju da su cene isuviše visoke. Iako je druga polovina oktobra, sunčano vreme izmamilo je Novopazarce da izađu i prošetaju do Novopazarske mlečne pijace, koja je ovog utorka bila dobro snabdevena. Mogli smo videti puno kupaca, ali slabo je onih koji kupuju. Prodavci kažu da uglavnom stare mušterije kupuju, dok novi samo razgledaju. S obzirom na lošu tu ekonomsku situaciju, prodaja nije neka baš na zavidnom nivou, ali ne možemo menjati ništa, znači idemo tu gde smo, idemo dalje. A kakve su cene sira? Pa cene sira imaš od 150 do 650 dinara, recimo, po kilogramu. Šta mislite, da li je bolje da žene same prave kući očavinu ili da dođu na pijacu i kupe? Pa ako ume, dobro da napravi, bolje je samo da pravi, ako ne ume, onda ne dođe, ne kupi. Je li bitno koja je paprika u pitanju, da li je somburka ili... Vrlo bitno, ja kad kupim paprike, znači odabiram najkvalitetnije paprike. Proizvoda od mlijeka bilo je puno na mlečnoj pijaci, a i cene su raznovrsne. Za svakog kupca ima po nešto. Pa tako za posni sir treba izdvojiti od 150 do 200, kravlji 400, a ovči sir 600 dinara. Za papriku u pavlaci 250 po kilogramu, dok za zreli kajmak treba platiti 500, mladi 700, a bivoleći 1000 dinara. Kako kažu sa ove pijace, ekonomska kriza učinila je da prodaja opadne čak za 90% u odnosu na prethodnu godinu.